Za tri dana naprednjaci će čistiti svoje redove. Za Nebojšu se neće žaliti para, ali da ćuti. Jasno je da je u stranci gotov. Prethodno mu je posle duže pauze otvoren zvanični sajt SNS-a da, razume se, pošalje poruku Đilasu. Packe slede i Lončaru i Mari Obradović, ali šta znači iznenadni štrajk u Kolubari? Deo radnika tvrdi to je poruka Zorani. Opominju li naprednjaci i ministarku jednog od moćnijih resora, zna Žana Bulajić. Spremali se u subotu Svilengajta ne samo za Nebojšu iz Beograda, već i za još neke ministre i visoke funkcionere naprednjaka. Govorili nam iznenadni protest u Kolubari i zahtev za smenom Zorane Mihajlović zbog priča o prekidu gradnje Kolubare B u provladinim medijima, označen kao strujni udar i pobuna, da bi stranka mogla da dovede u pitanje i pozicije jedne od najdugovečnijih ministarki iz redova vladajuće stranke. Je li ovo poruka vama pred subotu i pred stranačke organe da ste možda sledeći? A to nisam ni pomislila. To stvarno nisam ni pomislila. Meni je jako stalo, znate šta, ja se bavim energetikom toliko decenija i meni je stvarno stalo i znam sve te ljude i znam sindikata Elektroprivrede Srbije, decenijama se poznajemo i veoma mi je stalo da ljudi dobiju uvek prave informacije. Verujem da je bilo dosta neinformisanja, bilo je i puno manipulacije. Verujem da postoje određeni interesi, kao i uvek u svakom procesu, da se određeni projekti ipak rade, iako oni mogu da štete Srbiji. Ko je neinformisana, ko manipuliše radnicima, ministarka ne odgovara. Cena ovog protesta je, kaže, pola miliona evra iz džepova svih nas. Ko manipuliše? Mi smo čitali prethodnih dana da vi niste u dobrim odnosima sa direktorom EPS-a Grčićem i da je to problem između vas. Zamislite kada bi se takve stvari rešavale protestima, odnosi između nekoga ko vodi ministarstvo i nekog ko vodi javna preduzeća. Nisam preterani fan direktora bilo kog javnog preduzeća, mislim da svi mogu da rade mnogo bolje. Fani Grčića. Sindikalci koji su na protest pozvali tvrde da ih politika ne zanima. Miodrag Ranković iz sindikata rudarskog basena Kolubara kaže za pregled dana da su njihove namere na protestu bile iskrene, da neće dozvoliti da se prekine izgradnja Kolubare B, ali da sami radnici ne mogu da utiču da li će neko njihov protest da zloupotrebi. Za one radnike koji na protest nisu išli, nema dileme. To nepodnošenje između ministarke i direktora je već duže vremena, mislim, za nas javna tajna, nas rudare. A radnici su zloupotrebljeni tako što je svakoj službi, znači svakom je javljeno telefonima da se pojave u radnim odelima, da čekaju ispred kapije u 15 do 9, da će autobusi krenuti u 9. Mislim, baš je onako previše spontano da ne bi bio SNS u pozadini. Jer nije lepo manipulisati ljudima zbog problema koje imaju unutar stranke, koja god je stranka, nekako je to previše degutantno. Nije prvi put da se aktuelna ministarka energetike našla na meti. Poznati su njeni sukobi sa stranačkim kolegama, pre svega Vladimirom Đukanovićem. Nisu je uzdrmala ni hapšenja njenih bliskih saradnika iz prethodnog ministarstva saobraćaja. O odnosu sa Dušanom Bajatovićem, direktorom Srbijagasa, možda najbolje govori to što je izbačen sa sastanka. O markiranim stvarima, skupom nakitu i to sve u medijima bliskim vladajućoj stranci, moglo bi se reći, feljtoni su izlazili. Sećate se kad je formirana vlada, ona je imala priliču podršku nekim stvarima koje nisu baš bile uobičajene u tom momentu, kao što je recimo onaj sukob sa Dušanom Bajatovićem i još nekoliko sličnih dešavanja, tako da nisam baš siguran i nije mi izvesno da će i ona da bude na tapetu ovaj put, mada kao što rekoh, moguće sasvim da određene struje unutar SNS-a pokušavaju i tu priču da stave na agendu. Da li je na subotnjoj agendi veliko čišćenje u redovima naprednjaka? Iskreno, ja nisam siguran, mada naravno ne mogu sa sigurnošću da tvrdim da će doći do neke veće čistke ili, kako ste vi rekli, pročišćavanja stranke, odnosno da će tu više ministara i funkcionera da izgubi pozicije nego što je potrebno, iz prostog razloga što je i SNS, odnosno vrh SNS-a, svestan da na taj način možda pokazuje određenu vrstu slabosti ili nestabilnosti pred izbore koje su sledeće godine. U subotu, ako pokrenu pitanje vaše odgovornosti. Ma sve, ja sam uvek tu, to je sve u redu. Može, uvek, to je normalna stvar. Hoće li se previranje u stranci završiti samo stranačkim sklanjanjem Nebojše Stefanovića ili će se na toj listi naći više imena? Znaćemo već za vikend. Izvesno je, čini se, da će za odluke, kakve god budu donete, predsjednik naprednjaka dobiti spontanu podršku. I oni koji nisu članovi glavnog odbora, a koji bi mogli u subotu da se pojave i podrže politiku lidera naprednjaka. Žana Bulajić, Newsmax Adrian.